Servos familios! Napokon urlap, znači, ne mogu da vam opišem da se ne ljubimo sad, znojni ste. Znači, samo što sam stavila make-up na licu. Kako ste, bre, ljudi moji, znaš koliko sam suželela da vas vidim? Draga zala nemica, pa gde si, bre, ti? Uželela sam se da te vidim ko nikog. Ste dobro? Ajde, uđite, uđi, pa čekamo, ajde, uđite. Pa šta da ti pričam, znači, ženo, preživljavamo, jedva, na jedvite jade. Znači, Slaviša zapeo za novi auto i sad ove godine, početkom godine smo mu kupili novi auto. Nije neki auto 30.000 evra, ali znaš, ajde da ima dete da se vozi od tamo, od ovamo, tačku A do tačku B da se preveze. Evo sad planiramo da mu uzmemo i stan. Šta ćeš, krca se nekako, kako znamo i umemo. Kuku, šta mi napriča? Kupili ste mu nova kola. Pa dobro, ako, to je tako inostranstvo. Sad će mu i stan kupite. Svaka čas. Pa dobro, ko je radi, taj ima, šta ćeš. Muka ovde kod nas, mi izdacini 80.000, a mi primamo 40. Ove 40 ostale, ne znam kako gi nađemo, ali gi nađemo. Nabavimo gi pa preživimo. Pa jest. Uželela se tvoja zala da mi skuvaš, bre, ono, kako se bre še kaže kod nas onaj, kako se bre kaže ženo, bre, što ga zapržujemo, bone, kod nas je bone, kako beše, bre. Draga zala, do juče si ga jela plot, ako misliš na pasulj. Nije bone, nego pasulj, jeste. Da. Ima i na talče, ima i na kutlače. Pa da, zaboravi se, jeste, pa ti ko da si otišla pre 40 godina, ne pre 2 godine. Molim te, nemoj više da mi se proseravaš. Ako hoćeš da popiješ tu i tursku kafu po pivu, nemoj mi gu cediš tu jer mi nemamo mašinu. Ne mogu da idem sad da izmuzem maricu da ti sipam u šoljicu. Popij ako hoćeš tako je klot. Evo malo da zaboravim, kupila sam ti čokoladu. Milku. Hvala ti puno. A oni li otvoreni? Načela si ga. A što? Jelo ti se. Pa dobro. Navikla sam da od tebe dobijam polovne stvari. Polovnog brata si mi uvalila, još polovniju majku, tako da i kolačiki nisu ništa posebno i oni su polovni. Pa da, malo se zezam. E za mog Nikolu koliko si izraso, ljubite tetka. Kupila ti tetka papuče Adidas, jesu polovne, ali su iz Nemačku. Od napijac tetka bila, samo zbog tebe sam ustala ujutru u 8 da idem da ih kupim. Uzmi si mi. Kupila ti tetka na buvljak. Uzmi, sinu, uzmi. Zahvali se. Pa kako se kaže? Pa hvala. Pa da. Uzmi papuče, tetka iz Nemačku papuče, pa one same idu. Sine, hvala. U njegovo ime. To su papuče iz Nemačku, a dike me čoveče na pijacki tetka kupila. Hvala ti, tetke. Stres, nervoza, sekiracija, ženo. O tome ti pričam. A sad ste samo sratili o kojoj prolazu stidete na more, a? Če dođete opet u jesen, pa da, mora tegle da se ponesu pola svinja. Pa, treba se isprazni nečiji podrum. Pa da, kako? Vi tamo ne možete da kuvate ajvar ovde. Sve je spremno, samo da se natovari u torbi da se odnese. Dođete sa polovne čokolade iz papučke od 12 evra, a odnesete pola svinju i više od pola podrum. Pa jest. To je taj inostrani život. Pa kupili smo kola, kupili smo stan. Sve preko naša leđa.